Prvi trening crveno-belih protekao je u dobroj atmosferi. Izabranici Kovačevića očekuju da će napornim treninzima postići željene rezultate, uprkos tome što im nedostaje nekoliko dobrih igrača. Dva igrača koje su prošle sezone izdali sezonu celu nisu sa nama, ali verujem da će ljudi iz kluba da se dogovore sa njima i da će nastaviti tu sa nama, jer bi nam sigurno mnogo značili. Ekipa je jako mlada, što je veliki plus. Imamo ambicije, prethodna sezona je bila jako, jako dobra. S obzirom da ti u ekipi prosek godina je 19, to je ti treće završiš u ovoj ligi koja uopšte nije lagana i veliki stvarno uspeh. Svi znamo da je dosta problema bilo što tiče financija, borac, sramota je da ovakav klub ne igra neki veći stepen takmičenja. Mislim da mu malo fali, ali dobro, verujemo da će u budućnosti to da se vrati. Razvoj mladih i perspektivnih igrača, ali i odgovorno poslovanje prioriteti su kluba. Tim Željka Kovačevića pokušaće da se plasira u viši rang u prvu ligu Srbije, ukoliko se za to stvori prilika, a u tome može pomoći i podmladak tima. Đurakić koji igra u Arilju, Izberović koji je bio u Nemačkoj, dole i nekadašnji igrač Tutina i Inđije, i ima dva mlada igrača koje su došla tu na probu. Kod nas ni do sad nije očekivao da ćemo se umešati u prva tri mesta na tabeli, tako da nemamo opterećenje da moramo da jurimo gore negde vrh, ali sigurno ako se ukaže šansa da ćemo probati da se umešamo za vrh. Idemo standardno naše da ovu mladu decu afirmišemo što više možemo, da probaju oni da dobiju na samopouzdanju, na iskustvu, tako da se nadam da će to možda i dati neku volju, neku želju njima i da će rezultat samim tim da doći. Ekipa borca trenutno zauzima treće mesto na tabeli. Prvenstvena trka u okviru Srpske lige Zapad nastavlja se 5. marta mečevima 16. kola.